Vodostaj Save je u domenu srednje niskih vrednosti za maj i trenutno nema opasnosti. Situacija se redovno prati, za Srem se crveni alarm pali kada vodostaj kod Slavonskog Broda dostigne kritičnu kvotu, kažu nadležni. Već kod Slavonskog Broda znamo šta će da bude i možemo tačno za Mitrovicu da imamo kvotu vode i ovdje još imamo normalno pratica i Drina. Sve se onda zna, priliv Drine i Save koliki je i onda to imamo tačan podatak šta da se preduzme. Mašine su spremne. Kako nas očekuje promenljivo vreme sa prognoziranih 19 kišnih dana, očekuje se i porast vodostaja na svim rekama u ovom mesecu. Svaki maj Mitrovčanima vraća sećanje na maj 2014. kada je Sava dostigla svoj istorijski maksimum. Sećam se, vuko sam džakove ceo dan i zaštitili smo nekako jedva. Pa ja mislim na nasip neće uticati ništa, mnogo jedino malo iz Hrvatske kad stigne onaj sneg da se istopi ovako, mislim da neće. Neće porasti Sava, ja mislim da neće. Taj maj je bio za nauk mnogima, lokalne vlasti tada su osim sredstava za sanaciju dotrajalih nasipa odlučile se i na korak dalje, na projekat postavljanja pokretnih panela za najrizičniju deonicu leve obale reke Save. Svetska banka je raspisala tender za uređenje obaloutvrde ove reke. Tu je već urađena i tenderska dokumentacija, tender je prošao, dve su firme u igri, jedna nemačka, jedna češka i sad se očekuju rezultati tog tendera i to bi trebalo početi recimo za narednih 20 dana i tako da će ovaj deo Mitrovice biti zaštićen. Planirano je da se posao postavljanja panela okonča najkasnije do oktobra, rekli su nadležni.